I pozdrav svima, dobrodošli u moj novi klip, odnosno ovaj vlog. Danas ćemo vlogati. Znači, danas sam neki obavezica, pa sam odlučio da vas snimim to, da vidio kako će ispasti, to će bolje malo izdirati, malo će biti kraći vlog, neće biti vas pola sata, nego će biti 30 minuta, tako neće, koliko uspijem ufati, evo, faka zima napolju. Možda ne uspijem toliko ni napolju snimati, možda više budem ukočan, vidjet ćemo. Ovo je pokušaj vloga. Sad bi snula to, alhamdulillah, ja sam. Sad ide priprema za na oblačenju muštine. 10-20 minuta skon tako prvo šta ću obučen, ali to moram brzo, zato što ću možda zakasniti. Tako da, pa ne volim da kasnim ljudima. Moram više se pripremiti dodatno neke stvari, vam što ću nositi. Tako da, za sad to je to, čujemo se kad to sve sriješim. Ukratko, ja sam spreman za polazak, vidite. Sada sam na sebe stavio. Vratilački. Bukuo sam se dosta toplije. A ne bilo zimnja kasnije. A pa odo. Vidjeti za... Roku sad, jel ću liku za kasnije, tako ne krenem kasnije. Ja i moje spremanje. Biće to 10 minuta. Bilo je pola sata. Tako da čujemo se kad dođem i da vidim. Ču li uspjeti to što sam planirao neki posjetak. Ja danas nadam se vidim išta. Stavljam kameru koliko mogu. Nemam blic naprijed, tako da ne mogu to konstantno zaopušćim blic. Evo još jednog auta. Hoćeš 50 auta, ali zbog mene. Jako sam moran. Koliko moran spasiti ove riža, ne spasno sam njel. Pokušam što dalje dodalim od tebe da se vidim išta. Jebi ga, nije noćna kamera. Znači ukratno, sad idem u kuć. Jebi ga, ništa od onog nije bilo. Sad sam trebao obaviti. Da je neko se pavio, obavio bi, ali očigledno nije želio, tako da ok, nije problem. Evo još jednog auta, sam rekao. Sam rekao. Znači još jedno od ozgu auto i 15 od ozdu. Vratno se srećam kući. Jako sam umoran. A neće zbog ove nasep jak nije vidjeti čudesa. Jebeno nosi to. Pogotovo kako držiš telefon. Tako da idemo se od kuće, pa to mi je srećam u kući barem. Snimiva se danas. Mislim, dva klipa, jedan. Mislim da ćeš ja snimiti. I ti bolja to editovat. Ja klip mi čak ne znam ako... Jugu i nešto. Uskoro što vidjeti. Jedna kolbica. Znači... Prosto tu, znači, da mi nađe memorije da to editujem. Bismila tom. Tako da... Ja rekao još jedno gore. Uff, zima napolje dosta. Da se čujem pasti još tim. Dođem kuće, ali ja ovu zima napolje. Ja slušam muziku, ali... Sluču sam muziku. Da se čujem pasti. Evo, hrata, došao sam kuće tek sad. Crkao sam doslovno. Sada ulazim u kuću zvanično. Zna da me vidite. I tako vidim me. Vidite me. Na crkao sam. Evo sad ću da se raspremim. Sad me vidite bez naučara kako sam. Kako sam mačka kineza. Jednako je planjeno kiri. Kako bi se rekao prirodu. Ovo ko što da pravim video o svojim mačima, ako vas zanima, ako ne zanima je jebatka. Či što sam ovako krivi red kad je ovo sve to što nosi naočare, takim shit oko 10 godina, tako neđe. Od svoje 87. godine nosi naočare, 10 godina tako neđe nosim. S projektom nekim malim, ali... Ako ovo što te o tom video da napravim, zovem da ovaj pisati komentare. Či kao red, no evo sad sam došao u kuću, mogu
predavamo neki dan kačke, jer me haus kosa, sigurno to. Sad idemo sa ovoj prezid da rešavam. Nije nešto posebno vlog bio, ali evi ja. Nisam bavio sve što sam trebao obaviti danas. Vidiš sutra da to bavim, ali... Ako se bi smjela tom. Danas očigledno nije bio hajrli dan. Da to obavim sve što sam htio. Da, tako da jebi ga. Tako sam je trenutno na hausu. Či ukratko, nisam ništa pametno radio, gledao sam YouTube, znate. Prvo mora sam doslovno bio da bi šta radio sam zalegno gledao YouTube, da se čivo se. Sad moramo na kebove se riješiti. Što je bilo, what the fuck? Na kački, da. Či mora sam na kebove riješiti, mora se rasprijeko noću, brac. To je to što tiče ovog vloga, nadam se da bio zanimljiv, znači, nema šta još, već 10 sati što snimati. Ako vam se svidio ovaj vlog, lajkujte, šerujte, a ako vam se svidi naravno, ako ne svidi, dislajkujte, recite zašto vam se ne sviđa, da pokušam popraviti to. Ja pokušam svaki dan kvalitet da popravim, ali nekad uspije, nekad ne, jebi ga snima telefonom, još nema pola stvari, nemam kompjuter, ništa, ali pokušam se ono, da naprijedim polako stvar, da mogu normalno letati na sve to. Tako da, bacite follow na Instagramu, ja donajem crtamiću obavezno. I da me pretplatite na kanal i da pritisne zvonce po samom, to je meni mnogo značilo, što tim mnogom to znači kad neko pritisne zvonce i da, tako vam pomažete da znate da sam na pravom putu, da sam imam quality contact i da sam imam pravu stvar što vi volite i ja volim. Paz!